kada su jedno vreme ovde radovi krenuli malo aktivnije, da tako kažem, očekivali smo da će i ovo brdo zemlje i kamena biti uklonjeno. Međutim, prošlo je mnogo vremena i još uvek je tako. Nadam se da će se koridori vratiti u Pirot. Nišavo su počele čiste i stali. Da li je to nivo nizak, pa je ovo bilo u koritu ili nije izbačeno? Evo, tu ima kamenja. Evo ga ovde koritu. Ova zemlja ovde ne znam zašto će da im služi. Ali evo. Tu su i ribolovci poranili, nema još 9. Šta su hteli sa ovom zemljom nešto? Evo, to je to. Nastavljam ovo brdo da snimim. Kad će ovo da se okloni nešto? Korito je rađeno od ovde, a dalje? O, Nišavo, ko brine o tebi?